kao što je ona lepo rekla u ovom novom serijalu, hajde da pričamo o Turskoj, razgovaramo sa vama, našim sportskim radnicima koji ste jednim delom bili, odnosno ste sada u Turskoj, pa kad krećemo da pričamo o Turskoj, šta je ono što vam prvo padne na pamet kada se pomene Turska? Evo, nek Nenad krene, pošto je stariji prvi. Nisam te čuo šta padne prvo kada pomisliš na Tursku, šta ti prvo padne na pamet? Pa dobro, vrlo je teško reći možda jednu stvar, ali definitivno možda neko njihovo gostoprimstvo koje se mislim barem ja lično kad sam bio tamo osetio sam na svakom koraku gde god sam bio. Ja se apsolutno slažem s tom, to je nešto što je meni na primjer bilo dominantno od prvog puta kada sam bio na letovanju duše tada u Turskoj. A Dušane, evo ti si svežije sad tamo, pa možda su utisci još bliži. Prva pomisao na Tursku. Pa, znaš šta, i tada i sada, što se tiče njihove gostoljubivosti, tu se zaista ništa ne menja. I slažem se sa obojicom. Meni je možda prva asocijacija smisao za uživanje. Zaista imaju neverovatan smisao za uživanje i sve nekako podređeno tome, znaju to da rade i takvi su i kao domaćini, vole da vas ugoste, da uživate, da osetite sve te neke njihove čari i pozitivne stvari Turske. A šta je za tebe možda najveći čar Turske? Za mene je ubedljivo hrana. Neverovatni su. To ćemo malo kasnije, da, neverovatni su po tom pitanju. Ali mislim, stvarno je onako jedna zemlja koja je potpuno iznenađenje za ljude koji dođu. Ja mislim da niko to ne očekuje i niko to ne vidi baš na takav način pre nego što sam se uveri u to lično direktno iz zemlje. Zaista je zemlja koja nudi toliko mogućnosti da imate od izlaska na more, koliko varijanti mora koje možete da birate, planine, jezera, gradovi su zaista fantastični, potpuno jedna drugačija slika od onoga što ljudi, barem iz mog okruženja, imaju kao neku viziju pre nego što odu tamo. Čak i ljudi koji su dosta putovali uopšte nisu to doživljavali na takav način da može biti u Turskoj, da će im biti tako. Apsolutno se slažem sa sve što si rekao, to je isto i moj, kao samo turiste, ne neko ko je proveo više vremena. A koje su prve reči koje ste naučili na turskom? Da se sećate? Ja se sećam. Ja sam klasika, teše kuler, tamam, baba i tako te i neke malo psovke koje nisu za ali dobro, sastavni su deo života, ne moramo baš da pomenemo, ali da. Naravno, i plus naravno sve te reči koje imaju vrlo slično se izgovaraju, malte ne isto kao i kod nas, tako da mislim onako dosta se naravno razlikuje jezik, ali ima dosta sličnosti u nekom govoru i mada do duše ja sam imao dosta u ekipi dosta i stranaca i naših ljudi i onda najmanje sam i slušao turski jezik, možda je više bilo nekog engleskog, više sam to kada odem ovako malo van ekipe, što se kaže negde neku večeru u grad, tako više sam tu kupio nego što sam na treningu sam. A koliko mi je trebalo vremena da se sporovano, koliko je trebalo vremena da kreneš da možeš da se sporazumeš od taksija pa sve dalje? Ja nisam došao do tog nivoa, iskreno, nisam došao do tog nivoa i bio sam, mogu da kažem, bio sam kratko, ja sam jednu sezonu igrao, drugu sezonu sam bio povređen i više sam bio van Turske nego što sam bio u samoj Turskoj, ali iskreno nisam bio na tom nivou, da sad mogu da se sporazumem. Dušane, ti nisi dugo tamo, ali kako tebi ide? Imam neki fond od možda, šta znam, nisam brojao, ali 30-40 reči imam kojima se služim. To je ovo što je rekao Krle, te neke najosnovnije reči da se čisto, ajde, da kažemo, kulture radi, da se zahvalimo, poželimo dobro jutro, da
da potražim kjurdan čačkalicu u restoranu, što mi je vrlo važno, ali što kaže Krle, to je neverovatno, na primjer, nažalost, ja moram reći nažalost, koliko imamo tu takođe sličnost sa psovanjem kao delom kulture u razgovoru, naročito u sportu, tako da je neverovatno, na terenu se dešava često situacija da slušam naše igrače ili naše, mislim, pričam o ljudima sa naših prostora, sa recimo SFRJ prostora, kako psuju, kako se zove na turskom jeziku, dok na primjer turski igrači koji dugo vremena provode sa našima, psuju na čistom, tečnom našem jeziku, tako da to je neverovatno. Čujem turskog igrača koji prolazi pored mene i koji psuje na čistom našem jeziku u studiju i obrnuto sa naše strane. Ali u principu, što kaže Krle, meni je takođe jako težak jezik za naučiti, bez obzira na sve te neke sličnosti koje nosimo u određenom fondu reči, ipak da bi se sastavila neka rečenica zaista treba prvo biti talentovan za jezik, a drugo treba ga i raditi, tako da ja u ovom trenutku takođe ne komuniciram na turskom, to je isključivo na engleskom jeziku i jednostavno imam taj fond reči od možda 30-40, trudit ću se da to ide na neki veći broj, ali za sad samo onaj osnovni broj da čisto budemo kulturni. Jeste pomenuli ste jedan i drugi to kako postoji taj određena vrsta reči koja nas i način upotrebe toga povezuje. Odnosno, koliko mislite da su Turska i naša kultura bliski jedne druge? Znači, izuzmemo to o čemu je Dušan sad pričao, u što je vrlo prati sport, verujem, i imao sam prilike da vidim, imali smo čak prilike i neke NBA igrače da gledamo kako se koriste našim rečima. Koliko je neki turski običaj vam je privukao pažnju, onako da baš ostupičaj? Meni je lično, ovo što smo rekli od samog starta što smo pričali, meni je lično, ja nisam video zemlju koja ima slični stil života od našeg, koja živi jednim sličnim stilom, počevši od uživanja, načina ishrane, pa na kraju i tog njihovog noćnog provoda, vremena koje provode gužve u saobraćaju, tu su broj 1, tu su van konkurencije. U Istanbulu od tačke A do tačke B bez do sat i po vremena nemojte računati da idete bilo gde. To Krle vam bolje zna od mene, ali mislim, meni su zaista najsličnija nacija, odnosno mi smo najsličniji njima po tom životu i nisam bio zaista u zemlji u kojoj sam video sličnije navike životne nego u Turskoj. Apsolutno neki izrazi koje koristimo mi da bismo pisali određene situacije životne, takođe ih imaju potpuno isto identične. Tako da po meni su vrlo slični stilovi života, životne navike, čak i razmišljanja. Moje mišljenje da nisam video sličnije navike te vrste u Evropi. Krle, imaš nešto da dodaš? Pa ja bi se složio apsolutno sa Dušanom, mislim da možda bi dodao, pošto ja sam trenirali smo kad sam bio u Efesu, trenirali smo u fabrici piva, maltene, tu je bio trening centar i taj njihov način, ja sam najviše volao trenutak kada dođem pre treninga da mi iskuvaju onu njihovu tursku kafu i da zajedno sednemo, onako kao kod nas sam se osjećao stvarno, sednemo, porazgovaramo uz tu kafu i onda odem onda treniramo, ali nekako taj neki način i stil, što Dušan kaže, način i stil života i generalno imaju oni dosta, to jest mi zajedno sa njima imamo dosta nekih i iako je naravno mi smo hrišćani, pravoslavci, oni su dosta tu, mislim, mi smo bili 500 godina pod njima i dosta tu je bilo, dosta ti nekih običaja i promenjeno. Ja vidim, na primjer, kroz njihovu veru neke sličnosti u našoj, mislim, mi smo to pokupili negde od njih,
počeši od sahrane gde oni imaju tamo, mislim sad da ne pominja, ali ima dosta sličnosti, jednostavno kažem sebi kao pogledaj, ovo isto rade kao mi, mislim ne samo to, nego mnoge stvari, letovanje na plaži, kako se, znači bukvalno igrao sam u Rusiji i Rusi su naša braća, da kažemo svi, ali mi nemamo toliko sličnosti sa Rusima kao što imamo sa Turcima, mislim to je jednostavno tako i verovatno istorijski gledano isto naravno to hoću da kažem da je dosta ljudi sa naših prostora otišlo tamo pa se naravno izmešali pa sad su tu potomci, genetika je učinila svoje, ima svega, znači jednostavno... To je kada se kaže da je Istanbul grad sa najviše Srba na svetu. Pa, posle Beograda. Jeste tako. Odnosno potomaka nekih Srbi, tako. Ja u Sočionici Efesa sam, ono što sam pomenuo da sam slabo pričao turski, ja sam više pričao srpski, jer je bilo dosta igrača Turaka koji znaju srpski, ne znaju tečno naravno, ali su znali srpski ili vode poreklo sa naših prostora, da ne pričam dole, Novi Pazar, Sjenica, Tutin, mislim, dosta ljudi je odatle otišlo u Tursku i možda su to neke prve generacije koje su rođene u Turskoj, ali jednostavno tako je. Mislim, ali i dalje znaju da se služe time. To je ono kad odeš na Kapali čaršiju, uvek će se s nekim naći ko će moći da ti pomogne na srpsku. Jeste, ja volim da kažem da smo i mi sa svim tim mešanjem koje se eto desilo tako kako jeste, mi smo im i doradili taj gen i mi smo vrlo gostoprimljivi narod, tako da smo i mi to da kažem usadili, jer ja sam poreklom dole iz Kraljeva i znam kako je po selima i eto i to me podsjeća na Tursku, jer gde god odeš oni te prime, kafa, rakija, isto je tako u Tursku, isto. Tako da eto, ne bi se puno dužio. Ja se apsolutno slažem, teo sam baš da kažem takođe identična stvar, što se mene tiče, dok sam radio u Rusiji, ne postoji po meni ništa zajedničko osim vere, dok, na primjer, u Turskoj mi je sve zajedničko osim vere, tako da, apsolutno se slažem, primili smo sve ili smo se tu izmešali sa svim tim nekim stvarima i što kažeš, na svakom koraku možeš da vidiš neke stvari koje radimo ili smo radili i jednostavno istorija je uplala prste, tu nema priče. Jako mi je to zanimljivo, zato što vi ste živjeli, odnosno ti živiš sad tamo i stekli ste naravno mnogo bolje taj utisak nego ja koji sam stekao taj utisak kao neko ko vrlo često voli da ode, ali iz krajnje turističkih razloga. Baš poslednje što sam bio u Turskoj pre svega ovoga je bilo baš da gledam Dačko Partizan. Izgubio Partizan tada, ali dobro. To je bila ona sezona sa Trinkjerijem, tako da ko zna šta bi tu sve bilo. Pomenuli ste i Istanbul, jedan i drugi, ti si Krle tamo bio više, Dušan ti si ga pomenuo. Kako ste imali prilike da obiđete Istanbul kao je to najbitniji grad u Turskoj? Šta mi ste nekom preporučili da mora obavezno da vidi? Pa evo ja ću ajde da... Ja sam obilazio grad koliko su mi obaveze dozvoljavale, s obzirom da smo igrali dva takmičenja i nismo imali puno slobodnog vremena. Ono vreme koje sam koristio sam da odem negdje u šetnju s porodicom ili da odem u neki tržni centar ili neki park koji Istanbul ima apsolutno dosta. I išli smo, pa da kažemo, uveče smo išli po restoranima, opet Istanbul je poznat po jako dobrim restoranima, tako da nisam imao puno vremena da posjećujem neke kulturno-istorijske znamenitosti ili tako nešto. Mislim, žao mi je zbog toga, ali kažem opet, to je neki period koji sam proveo vrlo, onako da kažem, nije to ni mali period, ali je bio vrlo zgusnut što se tiče mojih obaveza. Da, to je ona mana što svi misle da je sportistima jako lepo što stalno mnogo putuju, svašta vide, a zapravo od aerodroma i hale redko kad imate prilike. Tako je. To je jedna od najružnijih strana ovog našeg posla. Putuješ, a ništa ne vidiš. Vezan si od aerodroma do hotela i eventualno u nekoj pauzi možeš dodeš negdje uveče da prošetaš kad je u principu sve od tih kulturnih znamenitosti zatvoren.
vrlo malo slobodnog vremena ima profesionalni igrač, košarkaš, fudbaler, odbojkaš, kometaš, vrlo malo vremena ima da bi otišao i pogledao te neke stvari. Nažalost, to zaista jeste mana ovog našeg sporta. Meni je više supruga obišla sa detetom i videla nego što sam ja. Dešava mi se da me ona vodi kroz grad, da mi ona kaže sad skreni ovamo, sad idi ovde, da dođi, evo ovo nam je bliže, bolje zna od mene zna ovaj put. A inače, stvarno je to u Istanbulu je to problem, koliko je velik, koliko je ogroman, koliko je prelep i koliko ljudi i posećuje Istanbul na kraju krajeva. Najveći problem jeste što zaista ako hoćeš 2-3 stvari u toku dana da uradiš, to je praktično nemoguće. To su nestvarne gužve, ako su oni sve uradili, oni su zaista sve uradili da te gužve smanje, uradili su neke fantastične trake po sredini između tih autoputeva koji prolaze kroz grad. Oni tuneli ispod grada su isto nešto što je... Tako je, ali... Kad je toliko veliki grad, prosto mora da bude tako. Nema, to je prosto, to ne može da se izbegne. 20, ne znam koliko im je nezvanično i zvanično, ali oko 20 miliona stanovnika. Koliko miliona ljudi uđe u grad svaki dan, pa onda izađe uveče. Tako je. A dobro, pazi, siguran sam da vam i taj život u Turskoj nešto zanimljivo. Ima neka anegdota koju želi da podelite, nešto što vam je ostalo upamćeno, a da nije vezano za gužvu ili nešto tako? Ajde, Krle kreće prvi. Ajde, uvek neugodno novinarsko pitanje, da li imate neku anegdotu sa snimi? Inače, samo da se vežem dok razmišljate o tome, ako vam je za utehu, a verovatno nije, i ja kao glumac kad odem negde, svi kažu, bio si ovde, jeste, ja dođem isto tako, da li aerodrom, da li je u hotel, ili pravo u dom kulture, pozorište, gde god odigram predstavu i nazad, tako da, nažalost, to jeste to, taj putujući cirkus koji imamo i vi. Pa dobro, ja što se tiče anegdota, možda ne bi ni svrstao baš anegdotu, ali za mene lično i jeste, ne znam koliko bi bila interesantna, ali imao sam par, u stvari to može se svrstati i kao jednu anegdotu, gde sam ja, nažalost, imao problema s povredom te posljednje godine u Efesu i malte ne dešava se kraj sezone, ja nisam registrovan za domaće prvenstvo, kraj prvenstva, play-off i jednostavno onako opustio sam se, nisam registrovan i ja odlazim na more na Tursko primorje opet sa Bjelicom, gde sasvim slučajno srećem Atamana i to na onom pontonu onako gde se isplivao pa tamo od plaže i gde mi maltene tu pregovaramo o mom sledećem ugovoru koji sam kasnije potpisao u Galatasaraju. Tako da to se sve dešavalo 3-4 dana i to je za mene bilo onako jako interesantno i dobro iskustvo od jedne stvari gde je onako, ajde kažemo, nije Turska da pričamo sve najbolje, eto imao sam loše iskustvo sa policijom tu, do neke odličnog iskustva sa trenerom Atamanom gde je na kraju nisam uspeo, ja sam potpisao taj ugovor, ali nisam uspeo da ga odredim do kraja zbog povreda, što mi je možda i najveći žao u karijeri, ali to je već druga tema. Nešto imaš da dodaš nešto ili da pitam nešto drugo? Ne, znaš šta, ja imam dve strane, mislim, anegdota, ja sam imao taj problem na početku, ljudi nisu prihvatali da nisam Turčin. Kretali su sa mnom razgovor na turskom, da, i svaki put pokušam da objasnim, oni kao ne razumemo, te nastavaju sa mnom na turskom, šta pričaš, kao, ja kažem, ljudi, nisam vaš, čekajte, da. I to mi se nije dešavalo jedno, to mi se desilo možda 10 puta, tako da, tu sam najvećih, i to je bila onako situacija svema iz skula, pošto kad krenemo u obeležima, naročito sa tim turskim obeležima, tu je tek problem da njima objasnim. Druga situacija je bila kad smo, do tada su me mešali, nisu znali, međutim oni su neviđeni fanatici za sport generalno. Fudbal i košarka, to je takva pasija da to ne možete da zamislite. Ja imam tu sreću da je naš klub jedan od 5 najvećih
najvećih kluba u smislu navijačkih tih grupa, jer ok, neprikosnoveni su Fenerbahče, Bešiktaš, Galatasaray. Odmah posle toga tu se pojavljuje ta bursa u košarci, postoji još Karšjaka sa odličnim navijačama, ali smo mi isto tako vezani sa fudbalskim klubom, dakle imamo jednu ozbiljnu armiju navijača. I onda mi se dešava situacija da zbog korone je to sve zatvoreno, sve je to još onako na nekim granicama popularnosti, međutim dešava se naravno pobeda protiv Fenerbahčea i tu staje sve tu bursi. Znači moj boravak u bursi se merio pre Fenerbahčea i posle Fenerbahčea. Naručujemo neku hranu u kući jer bili su zatvoreni, kad sam krenuo bili su još uvijek zatvoreni restorani, naručujemo neku hranu u slobodnom danu. Gost na tom ručku je bio čovek koji nam je kako se zove, doneo hranu, jer kad je otvorio vrata kao, pa ti si kao, pa trener burse, ulazi čovjek sa mnom, ulazi u kuću, ostavlja hranu, nije problem, aj malo se ispričamo. Reci mi kako je bilo, pa čekaj kako ste radili ovo protiv Fenerbahče, tako da smo imali gosta dostavljača. Sad si odlično na ovoj priču na to kad, ako možete da merite na neki način, pošto ste bojice učestvovali, mi ste bili članovi ovde dva naša najveća kluba, da li možete da usporedite kakav je odnos to prema sportu tamo i ovde, da li je fanatičnije ovde ili fanatičnije u Turskoj? Po meni, ja ne znam reći kako je bolje, možda on je imao tu šansu da uporedi to sa najvećima, ali meni je stvarno ovde, ok, mi imamo dva kluba koji zaista kako se zove, to radi na taj jedan, ajmo reći, na najveći, na tom najvećem navijačkom nivou. Posvećenost. Jeste, i pasija, i emocije i tako dalje. Međutim, tamo meni se čini, znaš šta, Bešiktaš ima više članskih karata nego mi stanovnika u zemlji. Fenerbahče ima 20 miliona fanova. 20 miliona. Tako da, znaš, i sad ti od tih 20 miliona, dobro, to je naravno širom Turske, i sad tih 20 miliona se nađe nekako da stane u tu neku dvoranu, jel da, koja prima, ja ne znam sad kada ćemo ispraviti, 20-25 hiljada ili koliko prima, možda više, ne znam ja stvarno, ili manje, ali možeš zamisliti tu količinu emocije i te energije kad oni uđu. Drugo, imaju nestane rivalitete, ovde postoje rivalitete dva kluba, tamo postoje rivaliteti 4, 5, 6 klubova. I onda čini mi se da su onako malo prelazi tu granicu i da se to ne svodi samo u sali, nego da ta priča ide i pre i posle sale i da se to nastavi. Ali vidiš, ono što je meni, na primjer, jako zanimljivo, izvini što ne prekinuo, ali meni, na primjer, ti se šetaš po gradu, po Istanbulu i možeš vidjeti ljude koji, na primjer, idu u dresu Fenerbahčea i Galatasaraya jedan pored drugog, drugari pričati, što je malo ovde, možete se složiti onako nešto što ne viđate tako često. Verujem mi da ne vidiš to ni često ni u Turskoj. Možda si, znaš, imao baš sreće da uhvatiš neki dobar primer, ali nisu oni baš tako prihvatljivi u tom smislu da se pojavljuje navijač Bešiktaša u reonu Galatasaraya ili navijač Galatasaraya u reonu Fenerbahčea. To je moje iskustvo, moguće da grešim, ali čini mi se da... Pravo si. Pa ne, upravo je, znaš, mislim, to si verovatno imao neko dobro iskustvo, ali generalno to je, mislim, i možemo to vidjeti i kod nas, kao Zvezda, Partizan, kao zajedno su, ali retko kad je... Retko kad su u kadru zajedno, da. Da. Ali ja mogu da dodam da, mislim, fanatizam, ako ne isti kao kod nas, možda čak i veći, jer oni su ludi za sportom, ali to je neko, to ide do neke granice, mislim, to je nenormalno nešto, jer ja sam to osetio, na primjer, Efes nema navijače neke, on u Turskoj moraš imati fudbalski klub da bi imao navijače. Efes je košarkaški privatni klub i tu imali smo baš zaljubljenike, onako entuzijaste. Međutim, kad sam kratko bio član Galatasaraya i sama činjenica sam potpisao tokom leta
to je nenormalno bilo nešto, znači oni su toliko Galatasaray, Bešiktaš, bilo koji klub, imaju više klubova i to je nenormalno i rivalstvo a da ne pričam i ovi, da kažem, po znacima navodnika manji klubovi ili po unutrašnjosti Turske, isto sve, znači oni baš vole sport, pre svega i mislim da vole klub, iskreno vole, ne kažem i kod nas isto tako, ali mislim da je taj fanatizam mnogo onako kod njih do neke granice ludila, da tako kažem. Možda bi tako možda najbolje... Pa i kod nekih kod nas je isto tako. Isto, ne kažem, isto i kod nas. Ja ne mislim, polazim od sebe, pa zato. Da, ne, isto kažem, mi smo i tu vrlo slični. Pa to, upravo to hoću da povežem, da smo vrlo slični, znači i u tome. A da se vratimo na tvoj susret na pontonu sa Erginom Atamanom, gde ste to bili? Gde je bilo to more? Gde su ta neka, nestade nam Krle, sad ćemo se vratimo. Evo, dok se ne vrati Krle, jesi imao priliku, Dušane, da obiđeš obalu? Jesam, ja sam i pre nego što sam potpisao ugovor, ja sam letovao 2 puta u Turskoj sam letovao, obišao sam tu u to vreme Antalijsku regiju, pošto u to vreme mi je trebalo malo više nekog odmora nego avanture, putovanja i tako dalje. Tako da ja sam 2 puta išao i osetio te čari njihovog stvarnog gostoprinstva i tog ugostiteljstva na najviše mogućem nivou koji oni rade, po meni opet ne mogu da se ni sa kim porede u tom smislu. Međutim, sad kad sam završio sezonu, nastavio sam sa porodicom pre Srbije 5 dana do Bodruma, pošto stvarno su ga svi hvalili, ja nisam nikakvih iskustva sa Bodrumom i mogu ti reći da je fantastičan, zaista je fantastičan, na primjer za razliku od te Antalijske regije, mnogo je bolje more i onako svako može da nađe šta mu je prihvatljivo, ko hoće u dobar hotel može u dobar hotel, ko hoće u nekom vidu privatnog smeštaja može takođe u privatni smeštaj, dakle dobar je, veliki je, imaš šta da se vidi, prelepo je more, klima odlična i sve ono što smo pričali malo pre, sve ono uživanje u životu i taj način njihov života, sve se to prenelo u Bodrum i još puta 5, tako da... Jasno, bukvalno pričaš ono što bih ja, kako se zove, sve isto rekao, znači baš drago mi je što svi imaju taj isti utisak, počeš od toga da ti je prva neka impresija s kojom odlaziš prvi put totalno drugačija od svega onoga što doživljavaš. A oni su generalno... Ne znam da li će uspeti da se vrati. Krle nije tu. A Krle delo je kao da je na nekom moru. Možda je on naš uživa... Mislim, pripremaju se valjda bi mogli da nam obezbede te olimpijske igre sada. Da, hoće, super, ima odličan tim, trener, sve je namješteno kako treba. Biće to, ja zaista verujem da će to da bude jedan odličan priča. I ja isto, ali mi interesno na primjer, za kratko, ako nam se ne vrati Nenad, onda ćemo ti ja svakako privesti ovo kraju. Omiljena turska hrana, ili imaš? Znaš šta, ja sam tu, što se tiče turske hrane, da ti svedem krug na 2 jela, vrlo sam problematičan, ali oni imaju, ne znam sad, prepostavljam si probao, oni imaju tih nekih njihovih salata i salatica koji oni to mažu. Ali kakvi salat, veruj mi, ja sam, kad bi sjeli da jedemo, ne bi ti ništa bilo jasno, pitao bi me gde su te kile, gde nestaju to što jedem, veruj mi. Lakše mi je da odem da istreniram nego da se kontrolišem sa hranom, nažalost, to mi je problem. Tako da, meni su, na primjer, ta vrsta zagrevanja sa tim nekim salaticama i tim nekim namazima njihovim kojim oni mažu na hleb, meni je to neprevaziđeno. Sve njihove čorbe su fantazija. Sa mesom, po meni, ne mogu da se mere. Zaista meso drže taj kvalitet na najviše mogućem nivou. Međutim, imaju oni tih nekih i stvarno njihovi prepoznatljivih stvari, kad smo kod roštilja, taj kebab njihov, kako ga oni prave, šta oni rade sa njim, to je čudo jedno. I lahmadžun, tako se zove ta njihova turska pizza, ne znam da si je probao, da, ali to stvarno kad nađeš
na dobar restoran, u smislu ne dobar restoran, nego to može biti ulični prodavac koji radi to na vrhunskom nivou. Nego htio sam kažem, kad nađeš pravog majstora za taj lahmacun, to je čudo jedno. Znači, to stvarno je... Mene nikad, pošto smo uglavnom svaki put kad odem u Istanbul sam u ovom evropskom delu, nikad ne mrzi da odem u azijski deo, zato što tamo sam otkrio jedno koje putem interneta, Google svega gde je kao najbolji i bukvalno me ne mrzi da odem. Još iskoristim onu mogućnost da se onako brodom prevezem tamo, tako da apsolutno razumijem. Ako te put nanese slučajno u ovom pravcu, eto, javit ćeš se obavezno da ti pokažem i te neki druge čari. Bursa je poznata po tih nekoliko mesta koje su isključivo specifično, na primjer, baš za bursu, za ta neka vrsta mesa, roštilje i tako dalje. Rade to odlično, znači. Ima prepoznatljivi su, na primjer, ja znam kad smo bili u Izmiru su nam rekli ne, kao ovde morate probati te izmirske bombe, to je suva neka najbolja čokolada u nekom testu, ti kad zagrizeš to curi sa svih strana, znači ti odeš u Gaziantep, oni kao moraš da probaš Gaziantepove baklave. Mislim, ti kad probaš baklavu u Gaziantepu, stvarno ti je posle toga sve ostalo, znači odbijaš posle, kao da neka ti si sad stručnjak odjednom za baklave. Postoje se standardi i onda da. Pa ne, kao nemojte mi kao ako ću da probam donesem iz Gaziantepa. Tako da stvarno su, ubice su sa hranom. Dobro, pazi, verujem da nemaš mnogo vremena, ali turski seriji su ovdje užasno popularni, ali slučajno pratiš nešto tamo, gledaš? Ne, ali mogu ti reći da vidim da onako je praćeno to dosta, jer ženski deo naše zemlje zna dosta tih turskih reči koji idu iz tih turskih serija. Tako da na kraju krajeva moja žena kada je došla tamo bolje stoji sa par nekih reči ispalila onako kad smo došli, dakle znaš to kao serija, nije. Rekao, ok, znači vidim da se uhvatila serija. Popularni su im glumci, stvarno su im popularni glumci i ovde i tamo. Njima, oni su predmet obožavanja tamo u Turskoj. Znaš za onu priču sad ajde neću da te ja zadržam, nego tebi će možda biti interesantno. Znaš za neku priču bila je, meni je, pričali su mi to skoro da je bila neka serija u Turskoj koja je, mislim da je neka kriminalistička priča, ili ne neka mafija je u pitanju, ali njihova turska domaća serija. Glavni glumac je došao do tog nivoa obožavanja da su oni, mislim ti to znaš sigurno, ljudi kad gledaju vaše serije, oni toliko se poistovećuju sa tim da oni počnu da žive te vaše živote. Da, to je to, onda te grdite ako si negativan na ulici, kad te sreto što si uradio, to je to. Međutim, priča mi GM moj iz kluba da je u Tursku to otišlo na viši nivo, jer su glavnog tog glumca koji je dostigao neviđen nivo popularnosti, ubili su ga. I kaže da su mu ljudi tamo izjavljivali, ne sauče sad kako to kod njih ide, ali pravili su mu te njihove umrlice, pozdravljali se sa njim, pratili ga, a nahvatali su likove te negde na ulici, su ih našli, te što su ih ubili u seriji, prebili ih fanovi ti. Nažalost, to ti je još jedan dokaz koliko su mentaliteti i kulture slične. Nedavno smo imali ovdje jedan, možda nisi to ispratio, jednog glumca su napali u Novom Sadu zato što je njegov lik u jednoj seriji ovdje kod nas maltretirao glavnog glumca i onda su ga napali. Ja sam doživao, pošto sam u seriju koju sam radio imao neku saobraćajnu nesreću, tako se završava ta jedna sezona. I onda su se roditelji slikali sa mnom da pokažu svoje deci da sam ja dobro, da će sve biti u redu, da sam ja dobro. Da. Dobro, pa to je lepo. Pošto nam je muzika i melos vrlo sličan, da li je slušaš tursku muziku, da li su slačionice sluša turska muzika ili svako sluša svoje? Ja sam to rekao tamo njima. Ako budem naučio turski jezik, naučit ću je zbog turske muzike. Neviđena emocija, neviđen smisao za muziku, takve pevače, to je stvarno gen koji imaju i to im se ne može sporiti, s tim se, čini mi se, ne može se niko sa njima tu takmičiti. Ima tu ta neka pevačica koja je vrlo popularna, zove se Sila, oni tu izgovaraju, mislim, Sila ili tako nešto.
vrlo je popularna, uživam da je slušam, ne razumem je ništa, ali mi se jako sviđa to, kako ona to peva, ja vidim da tu ima neka neverovatna emocija, tako da kad sedimo često zajedno, stručni štab, vidim da je vole. Sad sam postao ja taj koji forsiram silu, jeste, ali naravno idemo reciprocitet, naravno puštamo i odavde muziku koja je adekvatna večeri u tom trenutku. Sjajno, ništa, ne bih stvarno više želeo da te zadržam, bio je jedan jako prijatan razgovor, žao mi što Krle nije ostao s nama do kraja, ali biće prilike sigurno još neki put. Ništa, želim ti puno sreće naravno u nastavku karijere. Hvala ti. I da što duže budeš u Turskoj i da neki drugi put ispričiš još neke nove impresije. Hvala ti pre svega na odvojenom vremenu i kažem ti još jednom puno sreće i tebi i Krletu se još jednom zahvaljujemo i želimo da momci pre svega za koje on zadužen ispred Košarkaškog saveza da odu na olimpijske igre i da tamo, a zašto da ne osvoji zlato. Hvala puno na pozivu, ja sam uvek za ovakve projekte i za podržavanje ovakvih projekata, jako mi je drago da postoji ovako nešto. Hvala tebi na razgovoru i eto, ja sam potpisao ugovor na 3 godine, u naredne 3 godine ako sam tamo i ako tebe put navede, javi se, molim te, bilo bi mi zadovoljstvo da te ugostim. Hvala ti puno i hvala još jednom Ani koja je bila ovde s nama na početku. Ništa, bilo ovo jedno naše druženje, ostavljamo prostora za još nekog drugo. Hvala ti puno.